Dragi prijatelji, draga deco, hvala vam što ste me sačekali ovde u školi Dragačevo. Čujem da nije bilo lako. Ja sam znao za Bjelicu, ali nisam znao za Vranjičku reku. Ali dobro da je prošlo bez žrtava. Ono što je važno, to je da ćemo u najkraćem roku svima koji ste ostali bez kuća, pošto čujem da ima skoro 20 kuća da su za rušenje, a 170 kuća ukupno poplavljenih, veoma brzo ćemo dati kompletnu finansijsku pomoć ili izgraditi sve što je neophodno. Za vas, deca, ovde sportsku salu, pošto smo svi zajedno uništavali parket godinama, dobit ćete potpuno novi i to ćemo odmah da krenemo. Dakle, za državu ovo nije preveliki problem, samo je važno da to uradimo na pošten i pravedan način, ne da dajemo onima koji nemaju nikakvu štetu, već da damo onima koji su stvarno oštećeni, i to je ono što je najvažnije. Ali samo hoću da znate da imamo dovoljno novca. Meni je ovo ko zna koji put da sam ovde u Dragačevu, u Guči, i ne smeju, uskoro će i Sabor, ne smeju posledice da se vide, neki će morati nešto duže da sačekaju za svoje objekte, ali to moramo da završimo najbrže moguće. I ja hoću vas da zamolim na lokalnom nivou, a i sve ljude iz javnih preduzeća, gde su oni? Gde su, dobro, to su, ali to su od, ljudi odavde. Drobnjak, Puzović i svi ostali. Puzoviću, napisali su da sam vikao na tebe iako nisam. Šta da radim? Ja izgleda čim se namrgodim, svi ljudi kažu da vičem. Valjda tako delujem arogantno i odvratno. Puzoviću, molio bih te da uzmete u obzir ne samo Bjelicu u potpunosti, već i Vranjičku reku ovde, da se to reši jednom za uvek. Dakle, Dedoloviću, vi, rekao sam da pomoć ide onima koji zaista jesu ugroženi, onima koji zaista jesu pretrpeli štete od poplave, a ne onima koji bi nešto da uzmu od države, a da ništa nisu imali nikakvih problema, da to ubrzate sve, a novac ćete da dobijate u najkraćem mogućem periodu. Marko, to važi i za vas, za izgradnju. Ako Blagojević nije ovde, da mu prenesete to. Odmah, tu je. Dobro. Da ovo što se budu gradile nove kuće za ovih 20 ljudi koje su u ruševnom stanju, što ne možemo novcem, da se izgrade na veoma kvalitetan način, da se ljudima omogući pristojan život, dakle, i da ne bude manje kvadrature od onoga što su imali. Molim takođe ljude da razumeju da ne traže od države više od onoga što su imali, već da od države traže ono što je moguće, ono što je realno da država uradi. Vama, deca, samo hoću da kažem da ćemo brzo da napredujemo u renoviranju škole, a to važe i za sve radionice koje su poplavljene, za sve ljude koji su imali svoj posao ovde. Posebno sam srećan zbog uspeha škole ovde. To je važno da čuju drugi ljudi u Srbiji. Pametnim izborom profila i konačno da imamo decu koji će da budu i bravari, i zavarivači, i hemijski tehnolozi i tako dalje. Dakle, to je mnogo važno za budućnost Srbije, zato imamo 50, 60, 70 dece više ovde u školi i zato je važno da se tako odgovorno nastavimo da se ponašamo i u budućnosti. Sad kada prođe autoput kroz Dragačevo, bit će mnogo lakše za sve nas i da privlačimo ne samo turiste ovde, ljude koji hoće da posete vaš kraj, već i da dovodimo nove investitore, da dovodimo i nove fabrike, da se ne zasniva sve na Milanu Blagojeviću i na nekoliko manjih pogona ovde u Guči, dakle, već da možemo, da uvek možete da računate na svoju budućnost ovde, na zapošljavanje dece i na sigurniju budućnost. U svakom slučaju, samo vas molim da Marko Blagoviću prenesete ovo što sam rekao. Vama iz Vojske Srbije sam zahvalan, Kuzmanoviću, još jedan put na svemu što ste radili. Molim vas da zamolite vojnike da uvek budu od pomoći, posebno ovim ljudima koji su sada najteže ugroženi. Danas se ne završava, već počinje naša borba da se sve vrati u stanje normalno ili bolje nego što je bilo. Dakle, da budete strpljivi, trpeljivi, to će trajati narednih meseci, dakle, i da pokušamo da stvari napravimo što je brže moguće.
Za salu ne znam koliko nam je vremena potrebno, pošto nije Marko ovde, ali ono što ćemo da tražimo to je da u najkraćem mogućem roku to bude rešeno. Da možemo sve parama da rešimo, rekao bih vam da čekate jedan ili dva dana. Dakle, da je samo do para. Ali za ono što mora se izgradi potrebno je nešto više vremena. Kao što smo i puteve drastično popravili, kao što vidite, iako znam da uvek nedostaje, da uvek može da bude bolje i na tome ćemo dodatno da radimo. Tako da, samo vas molim za poverenje i da znate da ćemo svoje obaveze da ispunimo. Ana će, predsednica vlade, će doći ovde za 10-15 dana da obiđe da se vidi šta je to što smo uradili, šta je to što smo napravili, a ja ću za oko 45 dana da dođem ponovo u posetu kod vas da vidim jesmo li ispunili sve ono što smo obećali, jesmo li napravili sve što smo rekli. Hvala vam još jedan put na dočeku, sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Hvala vam.